Danas je počela čitalačka značka u Pirotu i prema onoj informaciji koju smo dobili kada smo najavljivali ovaj događaj, zaista vlada ogromno interesovanje dece. Eto, danas je počelo, pa da čujemo vaše prve utiske, kakve su nam grupe i šta vi naravno od njih očekujete, koji su kriterijumi. Pa ovako, ove godine obeležavamo, odnosno održavamo 10. Čitalačku značku. Da kažem, ogromno je interesovanje, ove godine i najveće, 830 imamo prijavljenih. Deca su uglavnom dobro. Pročitali su ono što su imali da čitaju. Ja ispitujem 3. i 4. razred, tako da mogu da kažem utiske o njima. Imali su da pročitaju 3. razred 5 knjiga, 4. 6, 4. još uvek nije bio, danas je drugi dan ispitivanja i utisci su za sada pozitivni. Šta njih čeka posle ovoga? Vi ćete odabrati najbolje, šta će oni dobiti od biblioteke? Najbolje će dobiti knjigu, plaketu i majice. Druga nagrada, da kažem, je knjiga i plaketa, a za one koji sa najmanjim, da kažem, učinkom, oni dobijaju samo plakete.